Velike rekonstrukcije ustima su naša specijalnost. Ovde imamo još jednu takvu. Dosta često radimo to kod nas u ordinaciji i često prikazujemo. Naime, svi zubi iz gornje i donje vilice idu napolje zbog paradontopatije, znači da se razumemo, svi zubi su rasklimani i kada sam pogledao 3D snimak i uradio klinički pregled, odlučili smo se da izvadimo sve zube. Mi smo sad na pola posla, već smo pola uradili, u gornjoj vilici smo to odradili, izvadili sve zube i stavili 4 implantata i sada sam anestezirao pacijenta za donju vilicu. Prvo ćemo raditi sa desne strane, kad završimo desnu stranu, stavimo najvratnije 2 implantata, zašijemo, preći ćemo na levu stranu. Tako da, eto, to smo hteli da vam pokažemo. Vidjet ćete kako je to izgledalo i pre intervencije, kako je pacijent došao i pokazat ćemo kako to sve izgleda posle, kada se mi pozdravimo sa pacijentom, kada to sve prođe. Ovo je sad, da kažem, ta hiruška faza, operativna faza, gde mi u istom aktu odmah vadimo zube, znači sve zube iz konkretno ovde donje vilice koji su za vađenje i odmah stavljamo implantate. Odmah stavljamo implantate i isti dan uzimamo otisak za privremene zube. Tako da će naš pacijent dobiti fiksne privremene zube i gore i dole za koji dan. To ćemo isto slikati, pokazati vam i tad se mi pozdravimo s pacijentom i on je slobodan naravno 4 meseca. Tako da, eto, možete i da pogledate malo da vidite kako to sve izgleda. Mi sad krećemo u intervenciju, spremni smo, znači gore je sve odrađeno. Evo, pogledajte, da, ovo su naši tu instrumenti s kojima smo mi tu sad krenuli da radimo, koji su nam potrebni za te naše stvari, pošto ćemo odmah i vaditi zube i odmah ugrađivati implantate, da dva puta pacijenta ne maltretiramo, da ne dolazi dva puta, da mu dva puta dajemo anesteziju, već je mnogo to lakše uraditi sve u jednom aktu. Pošto smo procenili da nam 3D snimak to dozvoljava, ima dovoljno kosti, jake, dobre, široke, mi ćemo odmah staviti implantate. Evo, pogledajte kako to izgleda ustima, da vam pokažem još i to i mi da krećemo. Da ne gubimo vreme, pošto je velik posao. Evo, otvorite samo malo. Evo, vidite kako to izgleda donje vilice, to su sve, vidite, to su sve rasklimani zubi, na snimku malo u kosti. Evo, ovo smo mi uradili juče, ne juče, nego pre par dana. To je još sad jako sveže, gore isto bilo tako, gore vidite 4 implantata je dobio, više nema ni jedan zub. Ovo ćemo sve eliminisati, to je sve za vađenje i dobit će isto tu dole 4 implantata i posle ćemo napraviti lepe privremene zube i onda mi idemo dalje. Naš pacijent je dobar, spreman, jel? Da, da. Sve spremno, jel? Pošto će biti kompletna transformacija osmeha i zagriza i svega, bit će jako interesantno to. Pratite cijelo razvoj situacije. Dakle, malo otvorite. Kako je bilo gore kad smo radili to sve, je bilo strašno? Ma kaki. Nije bilo ništa strašno? Ma nije. Bolovi ništa, kad je jaka anestezija, onda radi posao, ja? Ma ništa. Eto, pacijent je pozitivan, to je jako važno, da svi uđemo u pozitivnu intervenciju i onda dobijamo mi dobre rezultate. Tako da, idemo da radimo mi sad, da se ne zadržavamo, a vi nas pratite, lajkujte ako vam se sviđa, subscribe-ite se i prikazat ćemo vam posle što se dešava. Ćao se! Kažite mi još nešto, imate površinski lidokain, ostrinu? Samo kako da, ništa posebno. Ajde vidimo kako je veliki zubi. Evo nas gotova intervencija kod našeg pacijenta. Gore implantati, dole implantati, po 4, ili tako? Gore 4, dole 4, pacijent je živ, mrda. Stavili smo mu zube, sad privremene, fiksne zube na implantatima. Sad ću vam pokazati kako izgledaju ti zubi, evo ga. Znači, drugačije, mislim, nego što je imao. Sad je to njemu čudno. Zagrizite malo. Eto, uštimali smo, malo osmeh, uštimali smo taj zagriz, malo da mogu da svi budu u kontaktu, da se pacijent navikava. Mislim da će moći da jede skoro svu hranu koju bude hteo. Naravno, neće sad nešto jako tvrdo,
već malo mekše i to da sečemo loživim viljuškom, pere normalno zube, vodini tuš, četkica, kao da su njegovi zubi. I on će to nositi 4 meseca i onda ćemo doći do toga da pravimo stalne zube. Onda ćemo se dogovoriti da li ćemo metalo, keramiku, bezmetalno i tako da ima tu sad opcija, sve su fiksni, dobri. Uglavnom, bitno je da se on sad navikne na nove. Kako se osjećate sad s ovim? Super. Da, nije strašno, jel? Nije ništa. Pa će se ići u restoran malo da se proba. Odmah idemo na pijesu. Eto, hajde, osmeh, mislim, ovo sad izgleda, da kažem, već malo drugačije nego što je bilo. Pustit ćemo sad pacijenta malo da se on odmori, da se navikava, prošlo je dosta toga za kratko vreme. Za kratko vreme svi zubi napolje, gore i dole, implantati, evo novi zubi, tako da to je za sada. Idemo dalje, on je, da kažem, sad slobodan. Može malo da odmori, da se opusti i mi ćemo kontrolisati to, skidati po potrebi, dorađivati i sačekati 4 meseca. Ok, to je to za danas. Lajkujte ako vam se sviđa, pišite, komentarišite šta vas interesuje, mi ćemo odgovarati, subscribeujte se, upalite notifikacije da dobijete od nas obaveštenja i imat ćemo stalno ovakvih sličnih lepih slučajeva sa našim dobrim pacijentima. Ok, čao!